Halo, ko je? I tu je pukla linđa. Halo? Halo? Halo. Ko je? Da si materija ovde Miloš iz Kruševca. Idemo Kruševac, se vidimo u subotu. Obavezno materija, obavezno. Obavezno, će napravimo Ludilo. Ludilo nego šta? Reci mi, znaš li možda kako ovaj Vranjanac peva Hulete dok za... Ne znam. Kuj pustio kučiki, kuj. Idemo ludilo. A majko moja. Amatori, reci mi još jedan. Ajde. A znaš li kako Vranjanac repuje, bret? Ne znam. Ne znaš, bret? Ne. Evo kaže, kuj zea krem, deca gizela, aj ti si ja. Brate, šta je to? Aj ponovi to, molim. Kuj zea krem, deca gizela, aj ti si ja. Brate, vidimo se tamo pa će popijemo zajedno. Obavezno, vraćnika, vidimo se u subotu. Ali vidi, lozinka ti je koji. Može, materi, sve najbolje. Ćao, zdravo. Pozdrav. Ćao.